Prolazim, prolazim! Ne razumem! Kako prelepo! Šta radite ovde? O, Zlatareva! Naravno da je meni drago da vas vidim, ali odakle ste došli? One propalice su uprljale čitav kamp, a tvoj tata je bio tako fin da nam da ključeve od kuće. Pogledajte! Kakva je ova šupa? A gde su tvoji milioni? Naši momci su se posvađali prvi put. Želite da saznate kako se to desilo? Onda nam dajte 60.000 lajkova! To je tako cool! Zamišljala sam tvoju kuću drugačije! Izgleda kao Nuf-Nufova kuća. Izgleda da se princeza pretvorila u žabu. Okej, to je to, Nif-Nifovi! Dosta se gledali, malo ste se ismejali sad kući! Ovo je kuća našeg baštovana! Ovde ima jezero! Čoveče, šta sam to rekla? Ne brinite, provešćemo sjajan vikend zajedno ovde! Naš, Zlatareva, naš! Naš, Zlatareva, naš! Mi smo svi zajedno, prijateljski 8G, zar ne? Jezero, kažeš? Čak sam ponela i kupaći! Kupaći? Bože, ovo će trajati predugo! Okej, deco, hajde da uđemo u šatore i napravimo večeru, može? Bolo! Šta? Zar nećete da jedete? Opet smo u šatoru! Ali ima kuća ovde! Vidim po prozorima da ima više od jedne sobe. Vau, čoveče, tako si pametan! Hvala! A moj žabac se smrzava u šatoru! Šta? Jesu svi rekli šta imaju? Uzet ću sve vaše žalbe u obzir. Umeđu vremenu uđemo u šator. Pažljivo sa šatorom! Ne mrvite cveće ovde! Gde ti ideš? Imam rezervaciju za pračni krevet. Hoćemo da zauzmemo kuću. Da, umem i ja da budem takva nekad. Mislim da to nije potrebno. Mary Johnson je dovoljno nervozna. Vi ostanite u šatoru, a ja ću već nešto smisliti. Ja ću već nešto smisliti, dok sam u bračnom krevetu. A gde ti ideš? Imam sobu, stvari su mi tamo. Ma ne brini, ja ću ti izneti stvari. Nemaš ti sobu više. Sad je ja imam. Kraljica bračnog kreveta. A šta ti to radiš? Jesi izbačena iz kraljevstva? Nisam izbačena iz kraljevstva. Htela sam da vam učinim uslugu i pomognem da se raspakujete. Zlatareva, tvoje stvari. Promena trona. Sada je Mary Johnson kraljica. Moramo da sauzmemo ovu kuću. O čemu pričaš? Mislila sam da to nije potrebno. Ozbiljno do duše, moramo da upadnemo u kuću. Zašto jednostavno ne pitamo? Ponovo! Pa šta, upalilo je prošli put. Pa prošli put si ukrao od Mary Johnson. Pa prvo sam je nešto pitao, a onda je ona promrmljala, da. Hajde da pustimo divlje zveri na nju. Moje čimi su uspele, demon je izašao iz pametne Julije. Ne, nije. Pravit ćemo zvukove divljih životinja. Kakve čini? Nikakve. Morat ću da poradim na tome. Pa, hoćemo li da probamo? Jeste li dobro? Gde ste?
Mary Johnson, imamo besnog psa. Pa nije tako besan. Čak bih rekla da je talentovan. Ne znate da plašite. Ne možemo da se poredimo s tobom, čudovište. Čudovišta? Gde su čudovišta? Jednostavno je i najvažnije efektivno. Stavit ćemo gmizavca na Mary Johnson i ona će od straha pobeći u šumu. Uplašili su te, zar ne? A, kako to misliš? Zašto je pobegla u kuću? Pa, to je logično. Kada se osoba uplaši, ona onda beže na sigurnije mesto. Cool, tamna Ellen, jednostavno, ali totalno neefikasno. Pa, znaš, u horror filmovima žrtve uvek trče u šume. Pa, hajde da odemo tamo i da je pitamo. U svakom slučaju, razumem, ne moramo da isteramo strahom. Mjau, mjau, mjau. Hajde, požurimo, hajde. O, mače, mora da je gladno. Maco, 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 maco. Mjau, mjau. Maco, gde si ti? Maco, maco! Maco, maco, maco! Maco, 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 maco! Mijau, mijau! Maco, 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 maco! Dođi, maco! Hajde! Nosim ti hranu! Maco, maco! Mijau, mijau, mijau! Maco, gde si? Spasit ću te! Maco, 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 maco. Gde ideš, bebice? Hajde, dođi, daću ti mleka. Da, dolazim. Stani, stani. Sačekaj, za tebe. Da, ali hoću i ja mleka. Pa nek ti je, da si htjela da izađeš, izašla bi. Ko vam je dao dozvolu da napustite kamp? To je to, kažnjeni ste sad. To je to, gotova sam. Mislim da je uspela. Izdajica, nije čak ni došla po nas. Mary Johnson, nemam više para, oprostite mi. Hoću da idem u svoju Zlatareva, kolatu. Još barem jedna porudžbina sa AliExpressa. Da barem, Zlatareva! Pa? Više tamo sama. Moramo da upadnemo. Pobuna, pobuna. Hej, čekaj. Druže, druže, a što samo ne pitamo? Ovde je hladno. Ah!
život više neće biti isti. A, beku me oči! Mary Johnson, nemojte, ne radite to! Ali vi ste nastavnik! Hajde, pokrite se! Pa, recite mi, ko će prvi? Mary Johnson, pustite nas da živimo u kući i sve ćemo zaboraviti. Okej. Stvarno? Šta sam vam rekao? Samo morate lepo da pitate. Jej! Jupi! Čekaj, čekaj! Hajde polako! Pokrijte se!